Posle pandemijskih manifestacija naučili smo da mi u stvari iz medicinske struke nismo obuhvatili sve oblasti kako treba i nismo bili spremni za ovo nešto novo što je došlo. Mi koji smo služili vojsku i vojni sanitet bili smo delimično pripremljeni za te laboratorijske viruse i biološka oružja, ali ne baš za njihove efekte. Jer kada se uči u sanitetskoj oficirskoj školi, onda se to navede tako paušalno šta tu može da se desi, međutim kada dođete do prakse, naravno vi to ne znate onako dobro kao bolesti koje ste lečili konkretno sa svojih 10 prstiju. I to je ipak jedna nepoznanica. Dakle, sama teorija tu nije dovoljna, a jednostavno smo uleteli u jednu praksu koju je trebalo da obuhvatimo sa svih strana, a koju nikada ranije nismo radili. I sad nekoliko stvari tu je došlo od Svetske zdravstvene organizacije koje su meni nerazumljive. Dakle, jedna stvar je vezana za patologiju, sudsku medicinu i to da ne trebaju da se vrše obdukcije, koje ja nikako nisam mogao da prihvatim kao neko rešenje ovako razumno, jer ako je razlog nevršenja obdukcije mogućnost zaraze od tog laboratorijskog virusa, onda se preduzmu mere dodatne zaštite, skafanderi, duple rukavice, sve to, i onda može da se izvrši sudsko-medicinski u stvari pristup pacijentu koji umro. Ali očigledno da je bilo reč o tome da smo mi iz Svetske zdravstvene organizacije dobili jedan normativ koji njima odgovara, a ne odgovara što se kaže narodu i državi, jer se time krije uzrok od čega je neko umro. Koliko sam ja shvatio, problem toko SARS-CoV-2 zaraze bio taj da se izaziva zgrušavanje krvi, da su u pitanju krvni ugrušci koji su krajnji neki proizvod cele te infekcije koji u stvari i izazovu smrt kod pacijenta. Ali, eto, ne bih dalje da se mešam u tvoju oblast, možda je zgodno da ti nešto kažeš o tom. Pa ovako, nas je COVID zatekao potpuno nespremni. Ne samo nas u Srbiji, nego u celom svetu. Došao je onako odjednom iz nebuha, ničim dozivan, ničim, što kažu, izazvan. I napravio jednu pravu pometnju. Prvo kad se pojavili prvi slučajevi podaci, mi smo to rekli, to je daleko od nas, to je neka Kina tamo, to nema veze, to neki tamo Japan, ovamo, namo. To su neki podaci alarmantni koji, eto, za nas ništa posebno ne znači, samo smo to registrovali većina nas. Dobro, to vidjet ćemo polako, nije to tako strašno. Međutim, kako je prolazilo vreme, odjednom smo počeli da primamo neke informacije, neke vesti koje su počele polako da budu alarmantnije, pa onda ovako, pa bliže ovde, pa polako se približava. Pa onda odjednom se pojavili, pa kaže, čekaj, pa to je sad došlo u Evropu, pa to je došlo u Italiju, pa ne znamo ovamo, pa ondamo. I mi smo došli u situaciju da odjednom budemo zatečeniji. Šta treba u takvim situacijama, šta tu treba da se radi? Znači, prvo moraju da se preduzimaju i protiv epidemijske mere koje moraju da spreče najvažnije, to je panika. Jer u svim tim situacijama, u svim tim slučajima, u epidemijama, pa i ovoj naravno koja je prerasla u pandemiju, je najvažnije ne izazivati paniku. U svim masovnim nesrećama i bolestima i tako dalje. Uvek je ta panika najopasnija i najteže se sprečava. Međutim, kod nas, mi smo, pošto smo ovako bili zatečeni, pa neki su vikali, pa to nije ništa, ko ide tamo u kupovinu, idi u Milano, kupuj ovo, ono, to je, eto, tako je otprilike shvaćeno kao, to nije ništa, to je prolazno nešto malo, jer jednostavno nismo imali prave informacije, nismo imali ono što treba da imaju ljudi koji se susreću sa takvom jednom pošasti. Jer to je ipak jedan virus koji do sada se nije pojavljivao. On spada u grupu SARS i tako dalje. I COVID, znači 19, koronavirus, COVID disease na kraju, znači COVID-19, zato što se 19. godine plasirao, pojavio u Wuhanu u Kini i od tada je krenuo svoj put. Taj put smo mi pokušali da na neki način sprečimo kasnije, ali to već nije išlo. I kad se pojavi neka takva zaraza,
negde, to automatski u okolini, u drugim zemljama, okolnim nama bližim zemljama, to se vrlo brzo prenosi. Teško je to napraviti, jer onda mora da se napravi jedan pravi karantin. Znači da se zemlja praktično dovede u jedan karantin, da se napravi i da se strogo kontrolisano ulazi i izlazi, pogotovo da se strogo kontrolisano ulazi u tu zemlju. I onda se preduzimaju određene mere gde sve osobe koje su sumnjive moraju da se odvoje, pa onda se vrši njihovo posmatranje, taj period inkubacije, da se isprate koliko to šta, kako ide. Praktično mi nismo ni znali u tom virusu ni koliko traje da je inkubacija, ni kako ide, ni mehanizam prenošenja, pa na kraju naravno nismo znali ni kako se on klinički i prepoznaje, niti kako se klinički dijagnostikuje, na kraju krajeva i teško se i leči, jer nije bilo specifičnog leka, nije bilo, ništa se o njemu nije znalo. To što se ništa nije znalo o njemu, to nas je najviše i uplašilo, upropastilo, jer izazvalo je različite komentare kod ljudi, kod običnog sveta, i kod, naravno, nas koji smo u nekoj struci, koji se bavimo medicinom sa bilo kog aspekta, iz bilo koje oblasti. I onda je, kad je to nastupilo, ta panika, onda je to vrlo teško bilo kontrolisati. Onda su neki počeli da se bune, neki su se uplašili, neki su se krili, sakrili, šta će biti, kako će biti, i onda su morali da se preduzimaju protiv epidemijske i protiv panične te mere koje su imale zadatak da to sve na neki način uvedu pod kontrolu, da se to sve stavi pod kontrolu. Jer da to nije bilo pod kontrolom, onda bi to nastao haos i onda bi bilo različitih situacija, neželjenih i veoma, veoma opasnih i teških situacija. A ono što se pojavilo, te reakcije, to su normalne ljudske reakcije. Ljudi koji se boje nečega što ne poznaju. Kad neko ide u nepoznato, on se boji, normalan čovjek se boji, a onaj ko ima malo više hrabrosti i ima ljudi koji imaju veliki rizik, žele da rizikuju, pa oni kreću i jurišaju na to. Međutim, kad su bolesti u pitanju, tu ne treba biti hrabrica u tom smislu da trčati napred. Ne, tu treba biti oprezan, pogotovo kod tih novih bolesti, u tim novim situacijama. Pa zašto je to važno? Pa to je važno zbog toga što mi ništa nismo znali o tom virusu. Apsolutno ništa nismo znali. Evo, na kraju krajeva to je prohujalo, prošlo je i mnogo toga se sad saznalo i mnogo toga se zna, ali ima i dosta toga što se još ne zna, jer ne znamo udaljene efekte njegovog postojanja. Ti kad kažem udaljeni efekti u medicini, mi to smatramo preko 10 i 15 i 20 godina, to su ti udaljeni efekti. Kad pratimo, analiziramo, radimo neke studije i radove. Pa te posledice su sad najbitnije za naučno-istraživački rad, jer nekako smo došli u situaciju da posledice koje je COVID izazvao nekako ne vrednujemo kako treba. Dosta je bilo, recimo, srčanih tegoba kod Coxsackie virusa i to je bilo dokazano. Međutim, posle ove SARS-CoV-2 infekcije ništa manje nije ni od njih. Koliko sam se ja obavestio, počeo sam lično za to zainteresovan. Mogu da ispričam moj primer, bit će vrlo zanimljiv. Dakle, oko 150.000 ljudi sada u Republici Srbiji ima tih neki od srčanih deficita posle SARS-CoV-2 infekcije. Recimo, ja sam 4 puta imao, naravno dobio sam na radnom mestu, ali imao sam simptome onako, malo dijareju, malo neku temperaturu, ništa specijalno, ali 4 puta sam, preležao COVID. Međutim, primetio sam, recimo, da ne mogu u stepenice i uzbrdo. I onda rađena koronarografija razni sni, dok nismo došli do magnetne rezonance, gde se meni vidi na srcu jedan ožiljak. A infarkt, klasičan onaj, nisam imao. I sećam se, profesorka Ružica Maksimović je gledala magnet i ona je odmah rekla, ovo ti je post-covid, ako nisi imao infarkt, to, kaže, imamo dosta tih slučajeva, i onda mene zanimalo da vidim da ja sam sebi nekako pomognem. Međutim, toliko je tu tih nepoznanica oko tih posledica. Sećam se kad sam išao na konziliju za srčane bolesti, bio je profesor Arsen Ristić i on kaže, vidi, druže, meni je svejedno da li
ti padneš na ulici i dođeš kao klasičan infarkt kod nas, pa ti se ustanovi onda ožiljak na srcu, ili je post-covid ožiljak, ožiljak je ožiljak, ja lično tebe vodim kao status post-infarktus i tako je upisao dijagnozu, jer ko ima ožiljak, to jeste neko. Jedino što, kad sam posle malo duže razgovarao s njim, ono što je nepoznanica, ožiljak koji nastane posle klasičnog infarkta je ireverzibilan, a za ovaj se ne zna da li je ireverzibilan ili reverzibilan. Vrlo mala verovatnoća je da može da se izgubi na neke različite stimulanse, verovatno da je isti kao onaj koji nastaje posle klasičnog infarkta, ali eto, to je ono što se recimo ne zna za te ljude koji imaju srčane probleme, da li je moguće da ako je nekom napravljen ožiljak posle covida na srcu, da se on izgubi. To je recimo moj slučaj. Sad vidite, nije određeno u medicinskoj struci tačno kada su u pitanju posledice SARS-CoV-2 virusa, kako vi da vrednujete recimo tog zaposlenog. To je jedan ozbiljan problem s aspekta zdravstvenog menadžmenta. Ja sam to lično doživeo, recimo kod mene je apsolutno u pitanju profesionalna bolest, jer sam je ja dobio na radnom mestu. Međutim, nikako nijedna komisija to neće da vam napiše, molim vas. Neće da se odrebre na SARS-CoV-2. Pa ja nisam mogao da dobijem u kafani to kad nisu radile, bile su zatvorene. Dobio sam u bolnici na radnom mestu gde sam bio radno angažovan. Tako da tu ima puno tih zakonskih nekih odredbi na štetu građana. Znate, to je jako jedna ružna stvar. Jer jasno je da je to bilo jedno biološko oružje koje je pušteno u široku populaciju da bi upravo izazivalo ovakve probleme. I sad vi kad odmah u startu naiđete na administrativni propust, to izaziva veliko nezadovoljstvo pacijenata. Ja lično sada trenutno prolazim kroz to, ne mogu da dokažem da je moja srčana slabost profesionalno oboljenje, molim vas. Pa odakle mi kad je tačno datumski uzročno posljedično, sve se poklapa sa time. Dakle, ne postoji ni jedna mogućnost da sam ja tu svoju bolest zaradio negde drugo. Kao sad će neko zbog toga da štiti budžet. Pa ne može na taj način da se štiti budžet. Ljudi su oboleli zbog te jedne, mislim, država ako hoće da skine odgovornost sa sebe, onda treba javno i otvoreno da kaže ko je izvršio proizvodnju takvih laboratorijskih virusa, zašto je ona puštena u populaciju onolike. Po Ukrajini su biolaboratorije Rusi pronašli i obelodanili šta se sve tamo radilo. U nekoj od takvih biolaboratorija je napravljeno i ono od čega sam se ja razbolao. Tako da mislim da tu nije korektan stav prema građanima. Ja nisam jedini primer. Kao što sam rekao, 150.000 ljudi ima ovaj problem koji ja sada imam i eto prosto kao neki njihov predstavnik apelujem da se medicinska struka unormali i da ne zataškava taj deo. Jer kao što si rekao, problem post-covid neće biti samo u ovih prvih 5 godina, bit će u 15, 25, mi to ne znamo. To mora da se kvalifikuje kao određena vrednost koju mi kroz naučno-istraživački rad dalje pratimo da pomognemo građanima, a ne odmah da ih odbijamo kao neku negativnu vrstu koja šteti državi. Pa ne možete vi ljudi koji su to preležali da označite kao nekakve štetočine. Nisu to štetočine, nego jadni mučenici ovako kao ja koji su to jedva preživeli. Dakle, to nema smisla tako u tom smislu se odnositi prema građanima. To je ovako jedna boljka sa aspekta zdravstvenog menadžmenta protiv koje se ja borim. Nažalost, za sada tu nema sluha. Vrlo česti su odgovori da to nije ni u drugim zemljama zavedeno. Pa ne moramo mi stalno da gledamo druge zemlje. Naš zdravstveni sistem je bio takav, 80. godina su drugi gledali od nas. Zašto bi sad gledali mi druge zemlje? Imamo realan problem sa jednim uzorkom od 150.000 ljudi koji treba da se reši. I ja zaista, eto, i ovu emisiju apelujem, koristim da napravim apel za to da ljudi koji imaju post-covid sindrom, aj takozvani, bez obzira koja je posledica u pitanju, da li je srčana ili neka druga, moraju da budu kvalifikovani kroz onaj MK11 šifarnik. Molim vas, to je osnovna stvar ako imate već 150.000 građana. Znači, nije retka bolest, a imate kvalifikovane i retke bolesti. Tako da, eto, to je jedna ovako ozbiljna zamerka koja je za ovo vreme, za ovih 5 godina poslednjih, morala nekako da se unormali pod znacima navoda i da se dalje postupa tako da se građanima pomogne u realizaciji njihovih zdravstvenih potreba.